ti si bila ovde za vreme nevremena. Ajde, molim te, najprej mi se predstavi, a onda nam kaži kako si ovo sad oživjela i šta si videla. Ja sam Tošić Saška, ja sam rođaka ovih ljudi, oni su iz Amerike, nisu odavde. Bila sam u svojoj kući preko puta za vreme nevremena. Stojala sam na prozoru i gledala sam nevreme, držim aparat u rukama i snimam i odjednom je pala breza i išla prema nama i tu sam prekinula snimak, nemam do kraja. Sve sam to videla, jako sam se uplašila, još uvek sam pod stresom i u velikom šoku jer provodim dosta vreme u ovoj kući i družim se sa ljudima koji su odavde i bila mi je draga ova breza. Zato što nisu htjeli da je seku, zato što ova kuća nema smisla bez nje, ali smo se naravno plašili. Mislimo da je uzrok prošlog puta kad je bilo nevreme, jer je to staro drvo i koreni su duboko ispod kuće i ljuljalo se i prošlog puta, bilo je katastrofa. I mislimo da je sad ovo nevreme prouzrokovalo to da padne breza. Na sreću nema povređenih, niko nije bio u dvorištu. Na sreću nema povređenih, pala je na dobro mjesto zato što u tom pravcu duvao vetar. Inače mogla da padne na kuću pored i bila bi velika šteta. Samo tu koliko sam mogao da vidim, jedan automobil gotovo smrskan. Jedan automobil jeste, ali nije to ništa za ono što je moglo da se dogodi. Inače nema povređenih i sve je prošlo u najboljem redu. Pokidani su neki kablovi za struju, ali to će da se sredi sve.